U osnovnoj školi Olga Milošević u Smederevskoj Palanci u toku je evidentiranje budućih đaka prvaka za narednu školsku godinu. U studiju jutarnjeg programa su učitelji budućih đaka prvaka. Andrijana Berbatović, Dušan Grašić i Tamara Marković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, sve osnovne škole u ovom periodu evidentiraju buduće đake prvake, pa procedura je krenula i kod vas u školi, Tamara. Jeste, evidentiranje đaka prvaka u našoj školi počelo je još 20. decembra, sada već prošle kalendarske godine, i naravno da traje još uvek. Evidentiranje i sve informacije oko toga mogu dobiti roditelji u prostorijama naše škole, kod pedagoga, direktora i kod nas drugih zaposlenih. I važno je da se kaže koja to deca upisuju prvi razred iduće školske godine. To su, u prvi razred se upisuju deca rođena od 1. marta 2015. do 29. februara 2016. godine. Svi oni mogu da dođu, da vide našu školu, pa da izvrše svoje opredeljenje shodno onome šta im se dopada i šta vole, šta žele. Već pretpostavljam da ima i evidentirane dece i procedura traje i u narednom periodu, sve dok procesa upisa. Da, koji proces upis u školu počinje negde u aprilu mesecu, a do tada traje evidentiranje. Svi oni koji dođu da se evidentiraju nisu u obavezi da se upišu u našu školu. Izbor roditelja je lična stvar učenika i mogu izabrati koju god školu žele. Škola se može promeniti i kada ste već đak jedne škole, vi možete otići i u drugu. Ali bilo bi lepo da dođu, da vide, da s nama razgovaraju, pa se možda i opredele za nas. Evo, prilikom upisa mora da se donese i potvrde o završenom pripremnom predškolskom programu, a to znači da su na neki način spremni za polazak u školu. To je jedan novi susret sa učiteljem i učiteljicom i nekako deca se na neki način vezuju za te osobe. Verujem da ste vi u vašem dugogodišnjem radu, evo Andrijane, rekli ste mi 30 godina ste učiteljica u školi, pa eto, kako je biti učitelj? Vi ste sad učiteljica učenicima 4. razreda, ali stiže nova generacija. Verujem da i za vas postoji trema, i za vas jedan novi izazov, nova generacija, deca sve više znaju. A šta oni znaju kad dođu kod vas u školu? Posle obaveznog predškolskog programa, deca dolaze u školu. To je jedno novo poglavlje u životu svakog deteta. Samim tim, dolazi do velikih promjena. Deca u školi nailaze na jednu novu disciplinu, novu organizaciju rada i na taj način stiču neka nova znanja i umenja i veštine, i samim tim je to velika promjena. Ali imam utisak da deca lakše prihvataju te promjene koje su zanimljive i za njih interesantne, a najčešće problem predstavljaju roditelji koji svoj strah i svoje strepnje najčešće prenose na decu. I onda roditelji u stvari treba da podrže svoju decu, da rade na razvijanju njihovog samopouzdanja, da im pomognu da se što bolje pripreme za polazak u školu, da govore kako je škola važna obaveza, a ne da ih plaše školu. Ono što dete kad dođe u školu treba da zna, više se odnosi na neke socijalne i emocionalni razvoj, na neke životne veštine, kulturno-higijenske navike, nego što se odnosi na to da dete neophodno mora da zna da čita i piše. Znači, dete kad dođe u prvi razred ne mora da zna da čita i piše, ali je učiteljima jako važno da dete bude osposobljeno, da čuva svoje stvari, da zna da se kreće školskim prostorom, da zna da koristi toalet, neke osnovne higijenske navike da poseduje, a i važnije od toga, da zna da poštuje ljude oko sebe, osobe oko sebe, da bude tolerantno, da zna da se navikne na neke neuspehe, što vrlo često predstavlja veći problem od svega ostalog.
Dušane, evo, kada deca dođu kod vas u školu, susret sa učiteljem, učiteljicom, zapravo vi ste svi profesori razredne nastave, ali svi volite da vas zovu učitelj ili učiteljica. Šta za vas znači kad stigne nova generacija đaka prvaka? Da, lepo ste rekli, mi volimo da nas zovu deca učitelju, iako je naše zvanje profesor razredne nastave, to učitelj ima mnogo topline u sebi i to je ono što mi zapravo, što je na osnovni zadatak, ono što pamtimo, da prenesemo ljubav na decu. Znači svako od nas kome je povereno detinjstvo mora da ima dovoljno veliko srce da primi svu tu decu. I eto, kada se sretnemo 1. septembra sa njima, poželjno je, pre nego to što krenemo, pričamo o samom 1. septembru, da deca dođu kod nas u školu, da vide, da se upoznaju sa objektom samim, pa što da ne i sa učionicom, da vide učitelja i pre toga, da sam taj stres, a svaka nova situacija, sve ono što je nama nepoznato, predstavlja određeni stres za nas, da njega što više smanjimo, da i deca, a i roditelji budu što spokojniji i mirniji kada se približi taj 1. septembar i da nekako srećno provedu taj dan, jer to je svakako dan koji oni pamte dugo, dugo, mnogi do kraja života. Šta vaša škola može da ponudi budućim đacima prvacima? Eto, to su tri učitelja koji će raditi sa njima od 1. do 4. razreda. Nadamo se da od septembra nećemo imati ovakvu situaciju sa koronavirusom, ali spremni ste i svakako i zato i za online nastavu. Sada ste u neposrednoj nastavi, vidjet ćemo za sledeću nedelju kako će biti, danas će biti doneta odluka. Šta je ono što vaša škola može da ponudi? Tako, mi smo neposredni nastavi i verujemo da će od 1. do 4. i od septembra tako da ostane, a mogu slobodno da kažem da smo veoma ponosni na ono što naša škola nudi, kao kada je kadrovski uslovi kada su u pitanju, tako i kada je neka materijalna situacija, odnosno sredstva koje imamo u školi, trudimo se i negde gledamo da uvek idemo napred. Što se tiče sredstava, svaka učionica je opremljena sa interaktivnom tablom, projektorom, kompjuterom. Imamo, sad smo iz jednog projekta dobili 63 tableta, pa možemo da ih koristimo u nastavi, tako da i nov predmet, digitalni svet koji deca od 1. razreda imaju, koji je obavezan predmet, lakše možemo da sprovedemo. Naša škola je prošle godine renovirala i teren za košarku. Nadamo se da ćemo, pa možda i do septembra, za nove prvake imati renoviran teren za fudbal i rukomet, mali fudbal i rukomet. Imamo produženi boravak, jako je bitno da kažemo, za sve roditelje koji su zaposleni, oba roditelja, to predstavlja neku situaciju i jednu pomoć. Taj produženi boravak, prijem dece već od 6 sati ujutru, tako da roditelji pre posla mogu da ostave decu, deca tu rade domaće zadatke i naš kabinet za produženi boravak je renoviran takođe prošle godine, deca imaju puno grejanje, tako da mogu da se opuste, da provedu dosta vremena i onako kako oni vole u njihovom kutku koji postoji tamo za igru, za druženje, ali naravno imaju izradu domaćih zadataka. Tako da kada su posle podne u školi, oni su pre podne u boravku, kada je smena prva, oni su posle ove nastave u boravku. U toku je i renoviranje kabineta za informatiku, to će biti još jedan kabinet na koji se ponosimo i eto, cela ta neka situacija sa našim nastavnim sredstvima koje imamo i uopšte opremljenost naša, možemo slobodno sa ponosom da kažemo da prednjačimo sa tim, ne samo kod nas ovde, nego već i u regionu, pa i u samoj Srbiji, što se tiče, kažem, uslova koje imamo. Tamara, svakako da bi radili sa decom, morate i vi da idete i na edukaciji, da se vi usavršavate, osposobljeni ste za rad i sa novim tehnologijama i eto, spremni da i deci pokažete i pomognete da se oni snalaze. Da. Sve novo što se uvede u prostorije naše škole, što se tiče tehničkih sredstava, modernih nastavnih sredstava, uvek nam je omogućena edukacija za rad na tim sredstvima i za mogućnost da se to znanje prenese na sposobnosti i da se naši učenici osposobe za korišćenje i rad na istim.
Edukaciju redovnu imamo, nevezano samo za razvoj tehničkih sredstava i tehnike u školi, već i za sve druge moderne, kako ću da kažem, moderna pedagoška načela i razvoj nastave. U školi se redovno prati i redovno se održavaju seminari, što u našoj školi, što mi odlazimo na neke druge seminare. Znači, stručno usavršavanje je stalno prisutno. Znate kako, menjaju se uslovi u kojima živimo, menjaju se stavovi i stilovi roditeljstva, menja se tehnika i tehnologija, automatski se menjaju i deca, a tako i učitelji moraju da se menjaju. Mi se u našoj školi trudimo da ostanemo u koraku sa vremenom koji nadolazi, da se menjamo sa svakom novom generacijom. To je teško, izazovno, ali i lepo. To je ono što nas drži i čini naš poziv jednim od najlepših, ali i najtežih poziva uopšte. Menjamo se sa tom decom. Trudimo se da iskoristimo sva ona tehnička sredstva koja postoje u školi, ali i mi da održimo svoju stručnost na nivou. Jer pored te stručnosti, dobrog učitelja čini neizmjerna ljubav prema pozivu koji radimo, prema deci, i onda smo kompletni. Dušane, vi imate i nagrade za vaše radove i za sve ono što činite, ali evo, za vama je jedna generacija. Vi ste, eto, kao što sam rekla na početku, učitelji četvrtog razreda, vezujete se za decu. Među tom decom ima dosta talentovane dece, dosta se radi sa njima. Oni nastavljaju školovanje kod vas, tu su i takmičenja, dakle i već od trećeg, četvrtog imate učenike koje su i u takmičenjima i na literarnim konkursima i na likovnim konkursima. Zajedno radite sa njima. Naravno, često ljudi kažu rastanak to u četvrtom razredu, zapravo mi ostajemo sa njima u školi i nastavljamo da brinemo o njima, a i u njima samima kroz neke navike koje su stekli zbog nas i ono što smo im usadili, to stoje u njima, tako da mi zajedno ostajemo za uvek praktično. I evo, mi jeste da sad u trenutku ispraćamo taj četvrti razred, ali naši učenici završavaju i osmi razred i četvrtu godinu srednje škole, tako da mi smo sad i sa njima, razmišljamo zajedno sa njima šta će da upišu, koje fakultete, koje srednje škole. Kažem, to nama zapravo nije rastanak, jeste malo teško zato što manje vremena provodimo naravno sada sa njima, dolaze neka nova deca, ali svakako oni ostaju sa nama i mi u njima nekako. Evo, i Tamara i Andrijana su dugo godina učiteljice i verujem da je bilo generacije i da su možda i neke vaše učenice ili učenici završile i pa ste možda i kolege. Yes, ili ima toga? Da, ja imam to zadovoljstvo da u našoj školi sada radi profesor informatike, naš profesor Laza Rašković, on je bio moj đak, a evo sad sam dočekala da on bude i moj kolega. Taj ponos je i sreća i zadovoljstvo neizmerno. Ja imam situaciju da već učim đake čije sam roditelje učila. Dakle, eto, i to je nešto... To je ta stalna veza. Jeste. Ono što u stvari je teško u celoj toj priči, mi idemo dalje, deca idu dalje, rastu, i to je neminovno i prirodno. Ali ono što predstavlja teškoću je emocija koja ostaje između đaka i nas, to osjećanje, bliskost, toplina, neke navike koje nam predstavljaju teškoću. Eto tako. Evo, Dušana, malo čas ste pomenuli zapravo šta sve škola može da ponudi. Ono što je, čini mi se, najvažnije, vi ste na neki način u samom centru grada, između dve ulice, tu ulica Olgoj Milošević, Francuska, velika je frekvencija saobraćaja. Ono na čemu se, čini mi se, dosta, i pričali smo i ranije godine, dosta radite, bezbednost učenika u školi. Tako je, bezbednost učenika je uvek na prvom mestu. Mi imamo u školi tim za bezbednost koji ima stalne, konstantne sastanke i gde razmišljamo o tome na koji način uvek možemo da podignemo nivo bezbednosti. Jedna od stvari koje smo radili je kontrola pristupa. Deca, ne samo deca, svi ulazimo u školu pomoću kartica, tako da treća lica ne mogu da uđu drugačije u školu. Oko škole su postavljene one zaštitne barijere da deca ne bi mogla da izlaze van trotoara.
obeleženi su nam pešački prelazi i pred 1. septembra uvek se radi na tome da se pošalje i apel nadležnima, da se eto malo više vodi računa o tome, a mi na časovima redovne nastave imamo i naše nastavne jedinice, a i kroz razne projekte učestvujemo u tome da podignemo bezbednost, jer to nam je zaista uvek bilo na prvom mestu. Sad sam pomenuo projekte, upravo možda... Upravo sam htela da pitam za projekte. Nije loše, mislim, da se kaže, malo pre smo pričali o tome kako se menja nastava, kako se deca menjaju, roditelji i kako i mi moramo da se menjamo. I povodom toga mi se trudimo da što više vremena provedemo i van učionice i tako kroz razne projekte dobijamo tu i mogućnost. Evo sad nam je prošao jedan Erasmus Plus projekat koji je napisala profesorka Jasmina i u okviru tog projekta priča se o ambijentalnoj nastavi, sarađujemo sa školama iz Grčke, Turske i sa Malte. I nama je cilj da što više vremena provedemo van i deca na taj način mnogo bolje uče. Evo sad, u prošlom polugodištu, ali skoro pre mesec dana, učenici recimo drugog razreda su obilazili institucije u Smederevskoj Palanci i onda kad smo im pričali da je to ambijentalna nastava, oni su baš rekli, ne, ovo nije bila nastava, mi smo uživali u svakom trenutku ovoga, ovo nije, kaže, ličilo na onu klasičnu nastavu, ali opet... priznali su da su naučili mnogo i više nego u samoj učionici. To je ono što ovo moderno društvo zahteva od nas, da izađemo iz tih nekih okvira tradicionalne nastave. Nažalost, eto, to je tema koja je bila sad na mom roditeljskom sastanku koji smo imali pre neki dan. Deca mnogo vremena provode za ekranima. Da li su to mobilni telefoni, televizija. Naš najveći neprijatelj su zapravo igrice, jer postoje neki hemijski procesi koji se dešavaju u našem telu, čoveku, i to lučenje endorfina kao hormona sreće je normalno, recimo, 4-5 puta dnevno da se desi. A oni kad igraju igrice, one se dešava u minutu toliko puta i oni postaju zavisni od toga i onda je mnogo teško da se raduju novim znanjima kada su navikli da se ti procesi mnogo brže dešavaju. I negde mi, možda je ovo trenutak ne samo da predstavimo školu i sebe, nego i da pošaljemo apel roditeljima na koji način, a malo pre pričala koleginica, treba da se pripremaju za školu, a svakako da razmišljaju o tome koje vreme koje treba da provedu za ekranima, jer to smanjuje njima posle i pažnju i koncentraciju, da nauče decu da se zaigraju, ne kroz aktivnosti, neke kroz rad, ali baš kroz igru, da mogu da drže aktivnost na jednoj igri 20 minuta, pola sata, to će im posle dalje pomoći mnogo i u školi, svakako. Tamara, ono što moram da vas pitam, nekako roditelji budućih đaka prvaka kažu, pa školska torba je teška, ranac je težak, mnogo knjiga se nosi u školu, ili jeste tako? Pa jeste, ali nije neizdrživo. I po mom mišljenju svakako nije neophodno da roditelj nosi dečiji ranac, već da dete sa radošću i potpuno opremljeno treba da uđe samo u školu sa noseći svoj ranac i potreban pribor, jer to mnogo utiče na njegovu sigurnost i u tome da je on isti sa starijom decom, jer svi mlađi teže da budu kao stariji. Ali i uvođenje tehnike i tehnologije u nastavu, koje je sve prisutnije, već odavno prisutno i sve više prisutno, sigurna sam da će olakšati dečiji ranac i da će baš mogućnost naše biblioteke tim digitalnim sredstvima omogućiti da im ranac bude manje težak. Ali povećanjem znanja, razvojem samostalnosti i veština, deci ranac tokom vremena uopšte nije težak, već sa radošću dolaze u školu bez obzira koliko stvari treba da ponesu. Andrijana, šta je uspeh svakog učitelja? Pitaću svakog po nosu, pa razmislite. Šta je uspeh kada završite jednu generaciju ili kada uspete, pretpostavljam da ima talentovanje i možda dece sa koje imaju problema sa učenjem. Šta je vaš uspeh kada izvedete jednu generaciju? Da, cilj nastave i učenja, krajnji cilj je naučiti dete osnovnim znanjima koji su predviđeni planom i programom. To nekada nije lako, podučavanje nije lako, ali nosi sa sobom jednu vrstu izazova i jedne velike ljubavi za onog ko voli taj posao.
Ono što je važno je da učitelj uživa u tom svom radu, da individualno pristupi svakom detetu i ono što mene posebno raduje na kraju izvođenje svake generacije, izlaska četvrtaka iz mojih naših klupa, je to kada vidim kako su došli u prvi razred, kakvi su bili kada su došli u prvi razred, koja su znanja i umenja i veštine imali, a šta su naučili. Znači, od onog stepena gde su bili, a gde su kada izađu iz četvrtog razreda, i posmatrajući svako dete individualno. Dete je individual za sebe i napredak jednog deteta ne može da se meri sa napretkom drugog deteta, nego samo sa samim sobom. Znači, onoliko koliko sam bolji danas od sebe juče. I uvek govorim deci to. Budi bolji od samog sebe i taj napredak nekada bude i za mene neshvatljiv, neverovatan. Ponosni ste za svaku generaciju. Tako je, tako je. Upravo ovo što je rekla koleginica, takmičenje, ali samo sa samim sobom. Da uvek budu bolji od sebe. A uspeh, čini mi se najveći mi je uspeh kad ih vidim nasmejani i srećni u školi, i kad oni zavole školu, oni zavole i učenje. A kad zavole učenje, imaju svet pred sobom otvoren. I to je svakako, imponuju te neke nagrade na konkursima, na takmičenjima. Radujete se sa njima zajedno. Naravno, i to je nešto što nam vraća energiju, jer to je povratna informacija. Uglavnom, te povratne informacije mi dobijemo mnogo kasnije, jer nam je vaspitanje jedna od osnovnih stvari, a to kroz život njihov mi vidimo, ali te povratne informacije koje dobijemo odmah u vidu tih nekih nagrada na takmičenjima svakako imponuju. Ali kažem, i koleginica je rekla, ima učenika koji su jednostavno dorasli tome i mogu. A nekad je još veći uspeh kada učenici koji su došli sa skromnim predznanjima ili koji nisu uspeli da se uklope odmah, da se socijalizuju, e tu su naše veštine posebno bitne, i onda se taj dio uspeh veći. Evo, Dušan je rekao vaspitanje, ali tu je i obrazovanje, treba da ih i naučite i da one koje možda ne znaju da čitaju, da pišu, da se biraju, da upoznaju svet oko nas, da pevaju, da se igraju i da budu ljudi. Jeste, veliki je uspeh nas učitelja što sa jednom vedrinom i relativnom lakoćom u odnosu na đake njih uvedemo baš u taj svet nauke, muzike, tehnike i najviše igre i drugarstva. I najveća je sreća učitelja kada deca sa radošću dolaze u školu svaki dan i kada ta želja postoji čak i u danima kada su oni realno sprečeni da u školu dolaze. Ono što je za mene još važno jeste da savremeni život ide veoma brzo i veoma brzo donosi nove potrebe, a samim tim i potrebu za novim znanjima i veštinama. Naša je obaveza i sreća, ukoliko to postignemo, da ta želja za znanjem probuđena u našim učionicama ostane u njima do kraja života.